Jedna je majka, Ana Ćurčić, drugoplasirana učesnica Zadruge 600, koja je izašla iz rijalitija, ne prestaje da bude sfera interesovanja medije fanova, njen privatan život je postao najinteresantnija stvar za sve. Nedavno je otkrila kako je njen sin maturirao, te je imao matursko veče za koje ga je ona pripremala, ali i da zbog obaveza koje je imala nije mogla da prisustvuje toj večeri. Sada se oglasila na Instagramu i poslala poruku svom sinu Luki. Ana je podelila jedan plakat koji je majka posvetila svom sinu u kog sudeći prema natpisu nije verovala da će završiti fakultet. Izvinjavam se sinu Marku što nisam verovala da će završiti fakultet. Čestitam sine, nebo je granica, nalazilo se na bilbordu. Mnogi su u ovome videli sponu sa situacijom Ani njenog sina Luki kada, kao što smo već pomenuli, zbog poslovnih obaveza nije uspela da ga isprati na maturu. Neosporna je činjenica da je Ana najponosnija majka na svijetu i da se diče svojim decom gdje god da stigne, a ima i razlog.